Inspektori Beogradske policije veruju da su pored Zorana Marjanovića u ubistvu njegove supruge Jelene umešani i Zoranov otac i majka Vladimir, Zorica, kao i brat Miloš. Policajci su, kako saznajemo, do sada u više navrata tražili od tužilaštva da izda nalog za hapšenje svih Marjanovića, ali nadležni tužilac to uporno odbija pod obrazloženjem da za hapšenje još uvek nema dovoljno čvrstih dokaza. Zagovornici Informera, inspektori koji na ovom slučaju rade gotovo godinu i po dana, kažu da su sve Marjanoviće u više navrata hvatali u laži. Oni su jako sumnjivi od samog početka istrage, jednostavno priče im se nikako ne poklapaju i oni u svojim iskazima nikako ne mogu da usklade sve detalje vezane za Jelenin nestanak 2. aprila prošle godine, objašnjava izvor. Prema njegovim rečima, Zoran je 2. aprila 2016. godine oko 20 sati prijavio policiji da je Jelena nestala 4 sata ranije dok je džogirala nasipom u Borči. U prvom iskazu on je rekao da se oko 17 sati zabrinuo što Jelene nema, a onda je sam tražio sve do 20 sati kada je pozvao policiju. Međutim, Zoranove kasnije izjave, kao i izjave njegovog oca Vladimira, majke Zorice i brata Miloša, vezano za njihovo kretanje tog dana, nikako nisu se poklapale. Kad bi ih suočili sa različitim izjavama, oni bi se odmah pravdali da su pod velikim stresom i da su se zbunili, prenosi sagovornik iz policije. Inspektori koji vode ovaj slučaj tražili su da se osim Zorana uhapse i Vladimir, Zorica i Miloš. Oni smatraju da bi tada psihički pritisak na njih bio mnogo veći i uvjereni su da bi neko od Marjanovića pukao i progovorio. Na sve to Zorana bi sigurno jako pogodilo i to što bi u slučaju hapšenja svih Marjanovića brigu o njegovoj ćerci Jani preuzeo Centar za socijalni rad. On pokazuje veoma jake emocije na njen sam pomen i sigurno ne bi štitio roditelje i brata kad bi došlo do toga da mu se oduzme starateljstvo nad detetom, navodi zagovornik.